Ovaj program sadrži plasiranje proizvoda. Dragi vinoljupci, istorija i tradicija su naši koreni i odatle sve potiče. Dobrodošli vinariju Radovanović. Čekamo vas da zajedno saznamo baš sve o ovom vinu, o Cabernet Sauvignon. Znaš kako, ja od jutra sa ekipom Balkan Tripu isprobam neka vina, tako da, bog me sad, ne znam uopšte više da sam merodavna da probam nešto. Često dolazimo i sa porodicom i samostalno, družimo se, uživamo u vinogradu, u vikendici, u celoj priči i celoj porodičnoj idili. Naša vinska arhiva u sebi čuva mnoga blaga, a ja ću imati tu slobodu da vam neko od tih blaga i pokažem. Dobar antidepresiv je čaša vina, tako da mi na taj način lečimo nesušnu trudnoću, nego pijemo vino. Metal se poznao u vatri, a čovek u vinu. Živeli. Odličan početak današnjeg druženja. U vodi vidimo svoj odraz, ali u vinu vidimo srca drugih. Živeli. Živeli. Čovek uvek treba biti pijan, ali od čega? Od vina, od vrlina. Izbor je vaš. Živeli. A može i špricer od vina i vrlina. Dragi ljubitelji vina, dobrodošli u vinariju Radovanović. Moje izuzetno zadovoljstvo što ste danas po ovom divnom danu sa nama i što ćemo zajedno degustirati vina iz našeg asortimana. Živeli. Jedva smo dočekali današnje druženje. Do naširoko omiljene vinarije Radovanović stižete autoputem ka Nišu. Sa autoputa se isključite na naplatnoj stanici kod Velike Plane. Nakon isključenja postoji nekoliko turističkih putokaza za vinsku regiju i vinariju Radovanović, pa se stiže veoma lako. Ja sam Tijana Radovanović, po zanimanju sam vinogradar i čerka vlasnika vinarije Radovanović. Što bih ja rekla, čerka svog velikog uspešnog tate i velika je čast i zadovoljstvo. Šta za vas predstavlja vino? Vino za mene znači spajanje ljudi. To je prava istina u vinu. S kim imamo čast? Rade Živanović, zaposlen u vinarije Radovanović. Kako vi doživljavate vino? Pa vino za mene nije samo obično alkoholno piće od grožđa. Ja sam pre bliži tom stavu da vino i vinari spadu u jedna vrsta umetnosti, ja bih tako rekao. A pošto mi ovde u vinari živimo sa vinom i sa grožđem, sa vinogradom, ja bih možda iskoristio ovaj minu rečenicu koji je to još davno rekao, da vino predstavlja stalno traganje i da u tome i jeste draž. I sa time se apsolutno slažem. A u vinogradu nastaje i nova istorija. Evo, sada ću vam pokazati kako je idealno odrediti trenutak berbe, ali u vinogradu. Znači, nema laboratorije, samo mi određujemo trenutak berbe u vinogradu. Grožđe je otvoreno jako dobro, pošto Cabernet Sauvignon obožava sunčevu svetlost. I evo ovako, znači, uzet ćemo bobicu. Moramo da probamo grozd. Znači, grozd moramo dobro da sažvaćemo, semenku moramo dobro da sažvaćemo, prosto da osetimo da li grozd ima punoću i da zamislimo kako bi vino bilo od njega.
kom stadijumu je grožđe? Mi se nalazimo negde na oko 20-ak do mesec dana do berbe. Znači, ovo će još nastaviti da sazreva. A ja volim da vozim ovom stazom. Vozim je ujutru i vozim je uveče pred zalazak sunca. To smiruje. Naravno, lepa rutina. To donosi lepo kad je sve dobro. A kako protiv stresa? Dobar antidepresiv je čaša vina, tako da mi na taj način lečimo, ne slušamo problem, nego pijemo vino. Ovaj deo vinograda je poseban. Ono što je zanimljivo i karakteristično za ovaj deo vinograda je mikroklima. Kada krenete sa one strane gde smo zasadili Sauvignon Blanc, možete da osetite veliki diverzitet u mikroklimi. Napravite jedan korak, dva i već možete da osetite hladan vazduh koji se prostire celom ovom kotlinom ovde. Nakon završene prerade koje ste mogli da vidite, dolazimo u laboratoriju gde radimo analize. Kako izgleda taj proces? Sad ćemo prvo izmeriti procenat šećera u širi koja je prerađena. Šta to koristite? Ovo je širometar. Pomoću njega određujemo procenat šećera. Jedino što je ovde bitno da odredimo temperaturu šire koja je trenutna, jer pomoću nje radimo i korekciju. Šta potom radite? Nakon toga radimo pH vrednost. Nakon završenih analiza, naš tim tehnologa sedne i dogovori se, odnosno dogovorimo se šta ćemo raditi sa trenutnom širom i sve to u cilju da biste vi, naši potrošači, bili zadovoljni i uživali u našem vinu. Ovo je samo jedna od tajnih kvaliteta vašeg vina, a mi idemo u podrum da otkrijemo još neke. Za razliku od crvenih vina, bela vina odležavaju u baricima koje se nalaze sa moje desne strane i nalaze se na ovim postoljima koji imaju točkiće koji nam omogućavaju i okretanje, rotiranje tih barika. Jer nakon završene fermentacije koja se odigrava u ovim baricima ovde, ostaje talog od fermentacije. A šta sledi posle fermentacije? Nakon završene fermentacije počinjemo proces okretanja barika 2 do 3 puta nedeljno, jer nakon fermentacije ostaje talog koji ovako okretanjem obogaćuje vremenom vino. Vino postaje u čaši kremastije, punijeg ukusa, potpuno se drugačije ponaša. Imaćete priliku i da vidite kako i da probate Chardonnay selekciju, pa ćete imati prilike da vidite kako se drugačije ponaša čak i u čaši. 11 meseci odležava selekcija ovde. Ovi barici su trenutno prazni jer upravo očekujemo širu iz ove godine da se spusti ovde i da krenemo sa procesom koji sam ispričala malo čas. Neće nam biti teško. Naša vinska arhiva u sebi čuva mnoga blaga, a ja ću imati tu slobodu da vam neko od tih blaga i pokažem. Nestrpljivi smo. Naime, ovde u ruci držim flašu našeg prvog vina, vino iz 1990. godine, kada je naša vinarija kao mali podrum Radovanović krenula sa radom. Svojevrsna Amajlija. Druga, možda interesantna priča je i priča o ovom našem kišnom vinu iz 2014. godine. 2014. godina je bila nemila godina velikih poplava u Srbiji. Gospodin Miodrag je iz te nemile godine uspeo da izvuče ovo divno, lagano i pitko vino, da ga plasira u prodaju. Ljudi su bili oduševljeni njime, ali mi baš i nismo bili oduševljeni tom godinom. Bilo, ne ponovilo se. Samokritičnost je nekad recept uspeha, a kada smo kod recepata, sada sledi jedan jako ukusan. Prvi gang ćemo pripremiti karpačo od bifteka. Fenomenalno! Super vam je ova kuhinja u prirodi. Dok se priprema karpačo topli, preko brođa ćemo staviti komade mesa, zatim ćemo preko njih staviti parmezan i malo
pesto sosa. Ispred vas su razni sastojci kojima vidim da vešto baratate. Šta sad radimo? Dok pripremamo meso, imamo sitne kockice lososa koje ćemo pripremiti i tartar od lososa. Kockice lososa ćemo staviti dižno seme. Malo maslinovog ulja. Limunov sok. Dopada mi se odabir začina. I sitne sockane kockice paprike. Čini mi se da je meso gotovo. Vidite, skoro gotovo. Njega ćemo posložiti preko grožđa. Pored ukusa, brinete i o izgledu jela. Sada ćemo ispeći hleb. Stvarno ste uigran tandem. Dok se priprema hleb, mi ćemo rustično servirati losos. Mene ovo već mami da probam. Preko bitaka ćemo staviti komadiće sira. Kao da sam ja birala sastojke. Zatim ćemo ih preliti maslinovim uljem. Pesto uz sve ide dobro, pogotovo domaći. Limun da da svežinu. I naš karpačić od bifteka i tartar lososa je gotov. I to je to? Svaka čast. To nikad nisam probala. Ali prvo ćemo da proverimo koliko su naši domaćini probali svoja vina. Prvo vino. Neka bude sa desne strane. Dobro. Sipat ću sebi. I sipat ćemo odmah i vino broj 2. Dobro. Da vidimo šta su nam to pripremili. Čini mi se da ja imam veću tremu od vas. Vino broj 2, vino broj 1. Idemo. Hajde da vidimo. I takmičenje u čulima ukusa i mirisa može da počne. Da. Rade koristi i čulo vida. Šta kažeš, Tijana? Ha. Tijana, kako vam se čini? Znaš kako, ja od jutra s ekipom na ovoj Balkan tripu isprobam neka vina, tako da, bog me sad, ne znam uopšte više da sam merodavna da probam nešto, ali... Evo, ovo prvo, onako mineralno na nosu. Da, jeste. Na okusu malo izraženije kiseline u odnosu na drugom. Rade ozbiljno analizira. Pa ja mislim ovde se onako tačno ova malo mineralnost osjeća s obzirom da naš rizling ima malo zaostalog šećera. Ja mislim da je ovo prvo naš rajnski rizling. Pa i ja mislim. Da li je to vaš konačan odgovor? Pošto nema drveta ni u jednom vinu, sve vuče na neki šardone, a mi taj šardone imamo klasik, tako da mi... Tako je. Da li ste 100% sigurni? Ajde, hoćeš ti Ajde ovo. Čekaj da vidimo. I trenutak istine. To je vino broj 2. Misliš 1, a? 2? 2, tako je. Tako je. E, vidi! Tako je, tako je. Šardone, rade. Izgleda smo bili u pravu. Tako je, Raki, dobri smo. Mogli bi sledeći put daju malo neki zahtevni zadatak. Da. Bravo, vidi se da ste iskusni i profesionalni u svom poslu. Oboje ste pobedili. Čestitam. Evo ruka, Raki, super smo. Domaćini, gvirnuli smo u današnji jelovnik, ali imamo dilemu koje vino da uparimo s tom hranom. Po ovako lepom danu smo danas pripremili 2 jela. Jedno od jela je tartar od lososa sa miksom paprika, a drugo jelo je topli karpačio od bifteka sa domaćim sirom. To izgleda baš onako i lepo i ukusno. Ja bih ovako s to prvo jelo možda uparila pinot sivi. Lepo će ići, on je svež, a opet je i elegantan, tako da nešto što neće da optereti hranu, isto kao što je lagan ovaj tartar od lososa, tako da mislim da ovo zajedno će biti stvarno fantastično. Poslušat ćemo. A drugo jelo smo malo izašli iz neke zone komfora i pripremili smo
ovaj karpaćo na malo drugačiji način. Propražili smo tanke listiće bifteka na maslinom ulju i puteru i zato smo preko dodali domaći sir. Onako, pošto je ovo malo kompleksnije jelo, ja bih s to uparila jedno kompleksno vino, a to je Chardonnay selekcija, pošto ima onako tu lepu punoću i puterasto je, tako da mislim da bi uz taj karpaćo išao fantastično. Verujemo u vaš izbor, a očito i veruju i ove dve dame. Da, dolazimo često. Veoma često sa prijateljima, a i nas dve posebno. I sa porodicom. Imamo tu sreću da nam je Tijana najbolja drugarica i da često dolazimo i sa porodicom i samostalno, družimo se, uživamo u vinogradu, u vikendici, u celoj priči i celoj porodičnoj idili. I u vinu prvenstveno, ja u rezervi. Ovog puta Pino Sivi u pitanju, tako da živeli. Živeli. Vidim da nam Nenad donosi i drugi specijalitet. O, Nenade, šta si mi to lepo spremio uz crveno vino? Da nastavimo gde smo stali. Predstavit ćemo ovo jelo koje smo malo pre spremali. To je jako zanimljivo jelo koje se uparuje sa tim vinom koje držiš upravo. Ono je biftek s roganom na laganoj pastici na puteru i imamo lagani pire od cvekle. Koje vino birate uz to? Pa, evo ja držim Cabernet Franc. Mislim da bi fantastično išao uz ovaj biftek, uz pire, pošto on ima te voćno-začinske tonove. Tako da mislim da ovo vino se apsolutno uklapa uz to što si ti danas nama pripremio. Slažem se sa tobom. Dobro, a šta nam je to drugo? Sledeće jelo koje smo spremili je isto jako zanimljivo jelo, koje se sporo kuvalo isto u vinu. Wow, šta je to, kako dobro izgleda. Ovo su teleći obrazi, sporo kuvani i ispod imamo lagani pire od batat krompira sa puterom. Sačinskim biljem. Vidim ja da će ovaj ručak trajati do večere dok sve isprobam. To je super, ja sam već krenula da otvaram vinom koje bih pila uz to vrlo rado. Obrazi su uvek jedan baš onako lep delikates. Yes. Tako da uz nešto specijalno ide i specijalno vino, jel te? Pa ćemo rezervu jedno onako da... uz to vino. Ja ću to posle, mislim, sve da probam. Ali, ajde malo da probamo kao uvertiru ovo vino. Evo, izvoli, ovo je za tebe. Hvala. E, sad ćemo to da malo da vidimo rezervu. Rezerva je onako jedno kompleksno vino, jedno posebno vino. Tako da, sa obrazima, ja verujem da ćemo mi to... Živeli. Živeli, domaćini. Da li je tačno da su žene kao vino? Da, da. Što starije, to su lepše. Pa ne, mislim da neke može više paralela tu da se pravi. Mislim da su vino i žene onako poprilično imaju dosta sličnosti, a i ne idu jedno bez drugog. Mislim da su vina najlepša kada se pije u društvu žena. Možda nijedno vino na svetu nije isto, znate. A nijedna ni žena nije na svetu ista. I to je možda neka sličnost. Lepa filozofija. A i uz vino je sve lepše. Pa da, uz vino je sve drugačije, znate. I poslovi se skapaju uz vino i upoznaju se ljudi. Vino je često tema za stolom kada sednete u restoranu. Recimo, ne poznajete ljude, onda najčešće se poruči neka boca vina i krene priča o vinu. Da se malo opustimo, tako da... Često je vino ispajalo ljude i donosilo dobro ljudima. Šta vam znači kada se kaže Vinarija Radovanović? Pa Vinarija Radovanović znači mnogo za mene. Prvenstveno kao deo porodice, Vinarija Radovanović je za mene cijela moja porodica. Ceo naš smisao življenja. Počeš i od mojih bake i deke do mog oca koji je cijel svoj život posvetio ovome i koji, mislim, negde i očekuje od mene da ja to uradim isto. Vinarija Radovanović je takođe jedna fantastična vinarija koja
jako poštuje svoje zaposlene, svakog, i onog zaposlenog u vinogradu i ljude koji nam rade i u podrumu i komercijalu. I to je za mene jako bitna stvar. Prosto poštovati ljude, a sa nekima, neke smo i s godinama rada prosto i zavoleli. Vinarija Radovanović je mesto gde apsolutno svako ko bude došao će biti onako najsrdačnije primljen. Pružit ćemo mu svo gostoprimstvo. Nadamo se da ste uživali u vinima, ukusima i mirisima koje smo vam predstavili u vinariji Radovanović. Dođite nam ponovo. Živjeli! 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 Za vinariju Radovanović su svi čuli, ali treba i svi da je vide, jer ovo je doživljaj koji je zaista za pamćenje. Čim ugrabite neki slobodan trenutak, dođite ovde da uživate u gostoprimstvu, najkvalitetnijem vinu, prirodi i preukusnim specijalitetima, pa nam se srećni i zadovoljni pridružite u novom vinskom putovanju za koje se već pakujemo. Živeli! Ovaj program je sadržao plasiranje proizvoda.